Ovo iz Vesti, moje ime je Danica Vučenić. Danas počinje festival Mirdita Dobar dan. Posle rafalne paljbe sa političkih vrhova po festivalu kao protivustavnom, uvredljivom za delikatna nacionalna osjećanja ministarke Đurđević-Stamenkovski, ministra Vulina i drugih, nema za sada vesti da je neko od učesnika zadržan na ulazu i da je poput glumca Feđe Štukana pretnja po bezbednost. Ali još je rano. Festival je ustanovljen inače 2014. godine, u vreme kada je predsednik Vučić bio inkarnacija Maksa Webera nakon potpisivanja Briselskog sporazuma. Naredne godine festival otvara tadašnji ministar kulture, a 2016. Vučić i Rama upućuju zajedničko pismo podrške. No, već 2018. predsednik izjavom o kesi đubreta koja je prosuta po njegovoj glavi i zemlja vraća stvari na dobar stari kolosek kog se manje više vlast drži do danas. Ovome razgovaram sa Sofijom Todorović, direktorkom Inicijative mladih za ljudska prava. To je regionalna organizacija koja je organizator ovog festivala zajedno sa svojim partnerima Integrom iz Prištine i građanskim inicijativama. Dobro jutro. Dobro jutro. I hvala što ste ovde. Dala sam malo duži uvod da objasnim ljudima koji ne znaju šta je festival Mirdita Dobar dan, suštini jedan, u najboljem smislu te reči, subkulturni festival, je li tako, koji neguje toleranciju, druženje, pomirenje i tako dalje i tako dalje. Hoćete li poslušati kao organizator ovog festivala ministra unutrašnjih poslova, je li ovo za vas skup visokog rizika? Pa ja mislim da smo mi već poslušali u neku ruku sve ono što dolazi iz naše javnosti i mi zapravo 28. juna na programu nemamo ni jedan javan događaj. Festival se održava od 27. do 29. Mi smo baš jutros, neposredno pre nego što sam došla, odneli obaveštenje u policiju zbog toga što mi smatramo da ovaj skup, što su rekli zapravo i različiti predstavnici zemlje, nije u sukobu sa zakonima ove zemlje, ne narušava ustavni poredak, već smo mogli da čujemo da ne postoji nijedan zakonski osnov da se festival zabrani i mislimo da je važno da i u najtežim uslovima postoje ljudi koji žele da sarađuju i mislim da su oni upravo naša šansa za mir koji se nadam da nam je svima cilj. Dobro, ali kad kažete 28. nemate, ništa se baš ne događa 28. Ne postoje javni događaj, mislim ljudi su u Beogradu, ali ja se nadam da to nije problem što su ljudi u Beogradu. Ljudi su u Beogradu i biće organizovane, je li neke šetnje, ture, šta je? Nema nikakvih šetnja i tura u tom nekom smislu, ljudi su u Beogradu. Mi ostajemo pri svom stavu da ovaj festival nije nikakva uvreda za praznik, festival svojim programom ni na koji način ne narušava ni jedan praznik srpski, niti religiozni u krajnjoj liniji. Ja sam pripadnica i tog srpskog naroda o kome jako često čujemo, tako da u tom smislu ja stvarno ne vidim na koji način festival svojim programom vređa, unižava, urušava i to je ono što je meni najvažnije, da ne postoji takva vrsta, niti intencije, niti bilo čega i mi smo zaista uradili sve što je do nas. On počinje 27. završava se 29. On traje 3 dana, on ne traje 1 dan. Mi smo ga pomerali 2 puta upravo zbog izbora, zato što nismo želili da, on je obično u maju i Mirdita je svake godine u maju, tako da zaista smo imali puno poteškoća i nije to odluka koju ja donesem sama ili kako često mogu građani da čuju, meni je jako žao što su građani izloženi takvoj vrsti dezinformacija, da to sad neki Rockefeller ili Soros ili ne znam ko od tih kao sad imena koja već ono ljudima bude kao podozrenje, nego to je, razumete, jako veliki broj umetnika. Nas 3 organizacije se bavimo. Evo pričat ćemo kak ne u ovome. Znači, pod tom oblandom da se radi o razmeni kulturnoj, da se radi o poštovanju ljudskih prava, krije se u stvari ono što je glavno, a to je normalizacija odnosa između Srbije i Kosova. Ali čekajte. I to je ono što ozbiljna država ne bi smela da dopušta. Datum kada je festival zakazan je provokacija. Ali vi ste i od te ozbiljne države, od njenih predstavnika, mnogo puta čuli da se radi na normalizaciju, da mora da se radi na normalizaciju. Ali vi mene razumete što vam kažem. Ovo je suština. Znači, normalizacija odnosa između građana. Pa zašto suština važi kad se organizuje festival, a ne važi kad predstavnici države govore? Znači, normalizacija odnosa između građana koji žive na teritoriji Srbije, u užem delu i oni koji žive na Kosovu i Metohiji, je nešto što će svaki normalan čovjek da podrži. Ovdje se radi o normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova. To je proklamovani cilj tog festivala. To je sa stanovišta našeg Ustava
pravno nedopustivo. Ne razumem vas. Šta znači, evo, recite mi primjer jedan. Doći će neki umetnik sa Kosova, jel? Tako, i doći će sa kosovskom ličnom kartu. I dobro. I šta će raditi taj umetnik ovde? Pa, recimo, evo, imamo film Vera Sanja More. Najverovatnije ćemo imati ekipu koja je radila na filmu. To je film zapravo koji je bio prikazan i zapravo i na Slobodnoj zoni. Biće prikazan i u okviru Mirdita Dobar dan festivala. Doći će zapravo ekipa filma i razgovarat ćemo o tome. Imaćemo, recimo, promociju knjige Zapisi Crnva Smolinskog, koji je radio jedan mladi autor. I imaćemo razgovor o njegovoj knjizi i debatu koja će uslediti nakon toga. Knjiga se bavi... Zapravo to je malo i autobiografska knjiga, bavi se njegovom perspektivom u kosovskom društvu kako je danas i kako određene mane kosovskog sistema utiču na razvoj jedne mlade osobe, recimo to. Imaćemo predstavu. Gde se ovde... Da vas vratim na ovo malo pre što sam vam rekao, dosta je jednostavno. To Srbija ne priznaje taj deo teritorije i tu takozvanu državu Kosovo. Ne može ni pod jednom firmom da se promoviše normalizacija odnosa između Srbije i te države koju Srbija ne priznaje u Srbiji. To je vrlo prosto. Krši se jedno 30-ak odredbi Ustava Republike Srbije. Izrečena je jedna netočna informacija, to je da se festival Mirdita Dobar dan samo organizuje u Beogradu. Festival se organizuje u Prištini. Ja nisam to rekao, ja znam da se organizuje u Prištini. Nisam to rekao, znam sve o tome. Izvinite, evo, možda sam vas nekad gledao cilj. Ja mislim da jeste, ali... Ja znam da nije, tako da nisam to rekao. Ali mogu samo da završim. Organizuje se i u Prištini i mi smo prošle godine upravo zapravo jednu kulturnu scenu koja je deo Beograda i koja se negde zastupa na teritoriji Srbije upravo odveli tamo, razgovarali smo o tome, imali smo premijeru filma Leto kad sam naučila da letim u bioskopu i zaista to je sve bilo vrlo emotivno. To je bilo zapravo i u periodu par dana nakon velikih masakra koji su pogodili sve građane i građanke Srbije i festival je otpočeo minutom ćutanja za sve ljude i građani i gosti festivala zapalili su sveće na centru u trgu u Prištini. Druga stvar o kojoj sam žela da razgovaram, ovo ide oko političke agende. Ja nisam političarka. Ja sam pravnica po obrazovanju. Ali gospodin Gajić jeste političar. Tako da mislim u tom nekom... I on je pravnik. Ali i političar. Tako da u tom nekom smislu mislim da je to sad već suludo debatovati ko ovde ima političku agendu. Dobro, ako će ovo što je rekao gospodin Gajić i svako će se zapitati, čekajte, ako nije mogla knjiga o Milutinu, ako se to ne vidi dole kao spajanje odnosa i... Ako izvinite što vam upadam u reč, ja koliko sam vas pratio posljednje godina vaše aktivnosti kao programskog direktora građanskih inicijativa... Nisu građanski. Vi ste jedna od osoba koja podržava nezavisnost Kosova. Ja nisam direktorka građanskih inicijativa, nego inicijative mladih za ljudska prava. Ali vi ste osoba koja podržava nezavisnost Kosova. Ako mogu samo da odgovorim, znači redom, trudim se zaista, izvinite, ja sam jedna. Što se tiče predstava Milutinu, recimo upravo predstava Otac i otac koju mi imamo, režisar Jeton Neziraj je osoba koja je prva, kada je zabranjeno srpskim glumcem ulazak na Kosovo, prva koja je objavila na svom Facebooku javno saopštenje, kritikovala kosovske vlasti i to je jedan način na koji mi želimo da kritički preispitujemo odnose. Meni je jako krivo što sada nisu ovde moje kolege, saradnici, različiti ljudi sa Kosova koji isto na jedan kritičan način preispituju i postupke Kosova. I mislim, znate, da je to upravo jedna stvar koja nam strašno fali. Ok, niko ovde nije uperio prst na pojedince. Ovde imamo, jeli, ovde i ovaj festival nije zabranjen. Ne, nije. I ja sam stvarno, mi smo zaista jutro otišli upravo zbog onoga što je rekao ministar unutrašnjih poslova. Mi smo modifikovali program jer smo smatrali da je to ono što mi možemo da uradimo. Slobode i svaki čovek pojedinačno ima pravo na svoje slobodno uverenje i ne može da odgovara zbog toga ni na koji način. Ali evo, pitao sam vas, jer sam vas video kao nekoga ko podržava kosovsku nezavisnost. Evo, to vas pitam. Ili vi podržavate nezavisnost Republike Kosovo? Ili smatrate da su Kosovo i Metohije integralni deo Srbije? To je važna stvar. Pa dobro, ali to nije pitanje, to je pitanje na koje sam ja odgovorila više. Evo, ja vas sada pitam.
Evo, recite ovdje u studiju. Ne, ne, mogu da kažem u studiju bez ikakvih problema i u ovom i u svakom drugom. Ja Kosovo tretiram kao državu, u smislu sa onim kakva je realnost tamo. Eto, vidite, vi ne bavite politikom. Ne bavim se politikom, to je moje slobodno mišljenje. Ja ne mogu da uradim ništa da to bude ili ne bude. To je politički stav. Ja to ne mogu, ja ne mogu. Ja vam kažem, vi ste političar. Zbog toga, ne, ja sam advokat, gospođice. Ja s vama sad pričam samo kao advokat. Zar vi niste predsjednik Narodne stranke? Jeste, ali sad pričam s vama samo kao advokat. Ali vi zaista ste iznali toliko netačnih informacija od starta. Nije netačna informacija, evo, pitao sam vas ovo, vi ste odgovorili. Ja mogu da odgovorim na svako pitanje. I samo potvrđujete, ono što ja tvrdim. I to je razlog zbog čega ne ovo eufemističko ministra Dačića kao ugrožena je bezbednost. Nikakva bezbednost nije ugrožena. Da danas te pretnje, odnosno te kritike na račun festivala, to da je protivustavan, da podriva ustavni poredak, da vređa nacionalno osjećanje, to sve dolazi sa ministarskih mesta i od gradonačelnika, a ne od ljudi koji pripadaju nekim grupama koje nisu deo mainstreama. Ja imam sada tu jedan problem jer se ja ne slažem da je ministarka deo mainstreama zbog toga što njena stranka je na izborima poražena. I to poražena na jedan vrlo, hajde da kažem, onako brutalan način gde zaista ona ne bi imala pravo da govori ni u ime ljudi jedne opštine u Beogradu, a kamoli cele zemlje. Ali ona po sebi je deo mainstreama. S druge strane, činjenica da u našoj zemlji ministri postaju ljudi koje građani nisu birali na izborima i što vi onog trenutka kada glasate za političku opciju više niste sigurni da li će se vam u javnim institucijama naći ljudi iz političke opcije za koju ste glasali ili neki potpuno drugi ljudi koji će različitim, hajde da kažem, političkim dogovorima, kalkulacijama i transakcijama doći u javnu ustanovu, da onda samim tim koriste crpe legitimitet iz ustanove kao takve da govore u ime ljudi. Ali ja zaista prema broj ljudi koji je podržavao takvo ponašanje ministarke kada ona nije bila vlast, ja zaista mogu odgovorno da tvrdim da ona ne govori u ime građana Srbije. Dobro, ali da li imate utisak da ove godine, ili mene utisak vara, početak napada na Mirditu ide od institucija, od predstavnika institucija, a ne od... Apsolutno, ne, ne, to je ono što... Ne, u tom smislu ne postoji... I zašto je to tako ove godine? Imate li objašnjenje? Imam, zato što, sad moram da se nadovežem na ovo što sam malo pre rekla, zbog toga što ljudi koji su direktno demonstrirali protiv festivala, sada su deo tih institucija i ona su sada lica. I to je ovaj deo koji je strašno bitan i koji pravi razliku. S druge strane, mi ovoga puta imamo i ministar kulture je bio tu, pa je bio tu i evo sada već gradonačelnik, pa smo imali zamenika premijera. Mislim, to su zaista jako visoke državne funkcije, odnosno persone koje predstavljaju ove institucije, koje su digle glas protiv festivala. Ovi ljudi, posebno ako govorimo o Aleksandru Vulinu, recimo, ili Aleksandru Šapiću, su i ranije bili protiv festivala. Mada Vulin, kada je bio ministar za rad, boračka i socijalna pitanja, i kada su Edi Rama i Aleksandar Vučić poslali ono pismo u kome su napisali povodom festivala Mirdita Dobar dan, veličajući slavnog glumca Bekima Fehmio, koji je bio i simbol na neki način festivala. Njegov život, umetnost kroz koji je živeo, pokazali su, možemo jedni drugi da razumemo, da učimo jedni od drugih, da smo povezani. Nekoj diverziji u dominantnoj politici koju mi konstantno svedočimo, gde sa jedne strane imali smo taj jedan period kada su strukture na vlasti pokušavale da se predstave kao proevropske, delovale u skladu sa tim i onda podržavale različite stvari, a onda se nekako ta maska zadržala samo ka spolja, dok se unutra zapravo sprovode najbrutalnije kampanje protiv svih oni koji misle drugačije, protiv branitelja ljudskih prava, protiv ljudi koji rade na saradnji, gde se oni optužuju za neku vrstu subverzivnog državnog političkog delovanja, dok, recimo, predsjednik ove zemlje, iza koga stoji cela ta vlada, čije mi najrazličitije, po mom mišljenju, čak i vrlo diskriminatorne izjave slušamo, ona stoji iza politike predsjednika, koja je politika normalizacije, makar na tom papiru, politika saradnje, on ide i sastaje se u Briselu, a mi samo mislimo da dijalog između Srbije i Kosova ne treba samo da se dešava u Briselu, on mora da se dešava i na terenu, i među ljudima, i u najtežim situacijama, jer na kraju dana te saradnje su ono što će menjati stvari i atmosferu. A vam je neobično da predsjednik Vučić nije, čini mi se, nijednu reč rekao ove godine o Mirditu? Pa u suštini,
Ako me sada to pitate zbog toga što smo imali veliki broj državnih funkcionera, odnosno predstavnika institucija koji to jesu rekli, u tom smislu da, ali sa druge strane, kao ako ja govorim o nekom mom shvatanju institucije predsednika, meni to nije čudno. Zašto bi se predsednik jedne zemlje bavio jednim malim kulturnim festivalom? Čekajte, Sofija, on se bavi delfinarijumom i ekspom i tako dalje, mesnom zajednicom. Ja to razumem, dakle, kada vi to tako kažete, ja sam sigurna da on ima neku svoju logiku koja je meni i dalje nedokučiva. Ja stvarno zaista u tom smislu jako mi je teško da razumem. Kada bismo se mi pravili da je ovo normalna i uređena država, predsednik jedne države ne bi trebalo da posvećuje svoje vreme da govori o jednom malom festivalu. Drugo je ako želi da ga podrži, posebno recimo ako imamo ovakve odnose, da imamo dva postkonfliktna društva, da su tenzije, da se tenzije svakodnevni deo svakodnevice, onda da. Ali u drugom slučaju, zbog čega bi se predsednik neke države bavio jednim malim festivalom? Kada pomenuli ste tu genezu odnosa političke vlasti prema festivalu Mirdita Dobardan i rekli ste da je kroz nju moguće tumačiti ono što se dešava u odnosima Beograda i Prištine i politike Srbije, konačno regionalne. Da li je vlast, da li imate taj osjećaj, imajući u vidu da učestvujete u tom festivalu godinama unazad, da je vlast iskrena bila kada je rekla, da je Vučić kao emanacija vlasti iskren bio kada je pisao to pismo sa Edijom Ramom, ili je on iskren kada je rekao da je kao da mu je kofa đubreta posuta po glavi? To je sada pitanje mog ličnog utiska. Ja verujem da, ali probat ću to ovako da objasnim, ja verujem da je bio iskren i da je to zaista bila iskrena težnja ka pomirenju, da mi ne bismo danas bili u ovoj situaciji. Vrlo je jednostavno, ako ste iskreni i ako ste posvećeni takvoj vrsti vrijednosti, ako znate koliko je mir težak, da mir nije samo reč, ne možete vi da kažete ja želim mir i mir je naš najvažniji cilj, a onda radite sve da taj mir podrivate, što na unutrašnjem planu, što na regionalnom planu. Ja mislim da onda to pokazuje da postoji jedno suštinsko nerazumevanje šta se desilo u prošlosti, kakve je to posledice ostavilo na ljude u ovom regionu, na koji način su ljudi sarađivali. Nemate svest o tome da su ljudi i u najtežim situacijama sarađivali i niste uopšte se trudili da to znanje pokupite i da ga nekako inkorporirate u državnu politiku i državne strukture, jer postoje zajednice, kao poput Mirdita, postoji gomila drugih malih organizacija i inicijativa koje rade na saradnji već dugi niz godina.